Možda se pitate, Mario, zar već nisi bacio ovu glupu foru, glup skeč za Jehovine svedoke? Stvarno, ja kažem, zaslužujem zagrlju, sam toliko samopouzdan. Zagrlim se sa njom, smali su od mene. Zaslužio još jedan zagrlj, opet kineskalac. Gurna mi od sebe, samo se šalim dođe opet. Da ne bih ispao, na primjer, na Valentu, kom volim da se grlim. Gurna mi od sebe, zagrlim se sa njom, skloni se, zaljubit ću se od mene. Nasmeo sam te, to zaslužio zagrlj, dođi. Smali su od mene. Onda dođe opet, šalim se, obožavam da se grlim s tobom. To je ta kino eskalacija, budete fizikalni svi. Nisam od onih momaka koji su navalentni, koji skapa zaista jesi. To zaslužio još jedan zagrlj, opet kino eskalacija. Danas učimo kako da fizički zlostavljamo devojke. Mislim da je vreme da krenemo na prvi čas. Pozdrav momci, evo kako biti uspešni u dnevnoj igri. Pružite ruku samo i stanete ispred nje. Ja se ozbiljim, ali uhvatim je za ruku i da dirnem za rame. To je bitna kino eskalacija. Da, pazi, dobra ti je ta kino eskalacija, a pazi, iz ličnog iskustva. Šta bi trebao da uradiš, staneš ispred nje, ozbiljno je, gledaš oko, gledaš je. Sve mu ovako kažeš, ako se pomiriš, izbrušću te. Tako povećavate šanse da devojka stane, a ne samo da produži pored vas kao što se obično dešava. Pazi, ako nosiš nož, definitivno neće da te zaobići. Znači, ili će pobeći u suprotnom smeru, ili će stati, ali te definitivno neće zaobići. Vi idete njoj susret, na par metara, 2-3 metara od nje, da ne bi uplašili. Upoznam se sa njom, ona mi kaže svoje ime, naravno zadržim njenu ruku, dok ona ne pusti prvo svoju. Također tako demonstriram svoje samopouzdanje. Tako je, to demonstriraš. Kada priđeš devojci koja je 2 puta manja od tebe i držiš joj stegnutu ruku, tako se demonstrira samopouzdanje. Bravo, majstore! Kao zagrli mi je, odgrne me, to da služi da dezorijentiše devojku, znači da zaboravi da gleda u ovu facu. Neki je klasičan krompir. Da li ste spremni, znači za Boga i batinu, znači za zavođenje na ovim prostorima? Ovaj čovjek je nevjerovatan. Polu čovjek, polu cringe. Ja sam Živko i Slobodan, polu poljoprivrednik, polu čovjek koji su mi isterali iz elektronske industrije. Moja teorija je da je robot. Zašto? Zato što deli istu frizuru kao i Mark Zuckerberg. Ovdje im se negde krije taj procesor koji ih pokreće. Pre neki dan u autobusu, devojka sedla preko puta mene i pošto je bilo tesno, pita me, izvini, da li je okej da stavim tu između nogu? I kažem, da, slobodno, stavi ga tu između nogu. I tako smo počeli se smejemo i ušli smo lagano u priču kroz jebanciju. Cringe! Stavi ga tu između nogu! Ovaj čovjek postoji, jebate. Neprijatno mi je u ime te devojke. Ovaj čovjek u životu nije ušao u laganu priču s nekim, to ću sad da vam potvrdim. Da, slobodno, stavi ga tu između nogu. I tako smo počeli se smejemo i ušli smo lagano u priču kroz jebanciju. Pada kiša, prska me po faci. Da li je to neka karma, jer sam ja nekada prskao nekog po faci? Ne. Tako ide u životu. Ne, zašto? Cringe! I onda devojke kažu da više nema pravih romantičara. Pa ovaj čovjek je mag sa rečima. Ovo je vjerojatno iz Šekspira evo pozajmio. O Romeo, zašto si Romeo? Pada kiša, prska me po faci. Sada njegovi pick-up line-ovi. Ti kažeš, ajde dođi da uživamo u jednom sjajnom orgazmu. I onda kaže, ju, sram te bilo ovo, ono ti kažeš, orgazam je ime koktela, ne znam na šta si... Ne znam šta si ti mislila, to je ime koktela, to je ime kako si je dočekao carski šmekeru. Pošto mu je ceo život ka tome posvećen, znači ka muvanju devojka, znači to mu je jedino što radi u životu. Stan mu je kao Lili prodavnica. Idemo u njegovu jazbinu da vidimo šta se tu tačno dešava. Neke stvari kao što je Fairvex, Brufen, Coldrex, jer vlažne maramice i toalet papir, kremu za ruke, ovdje imam ulje za masažu. Ulje za masažu je, opa. Naravno dobori, brate, čovjek je mašina za cringe. Čekaj, naravno, tu su odmah i kondomi koji se nalaze iza toalet papira. Vidite, ovo je jedna boca sa vodom koja je onako veća nego klasična čaša, zato što realno oženit ćemo brzo, to je sve normalno. I pazi, pošto s obzirom se već parita tu zajednički... Šta? Pošto s obzirom se već parita... Parite. Ovo me već plaši. Sad počinje da me plaši. Znaš kad sam rekao da mislim da je robot, sada je potvrđen. Također preporukam recimo jedna zanimljiva stvar koju sam uradio. I vidite, znači, kod mene nema stolica. Moje stolice su bukvalno zaključene. Vi ako u vašem stanu, moja preporuka da uzmete i zatrpate
te neke vaše stolice, fotelje ili šta god stavili, da ona recimo kad dođe refleksno neće osklanja, nego će sesti ovdje. Ja sam u svoju sobu isto radio kao on, samo što sam stavio mišomor, znači otrov za miševe na stolice, čak sam stavio na krevet, tako da jedina pozicija gdje ono može da stane jeste na, ovdje ovako na kolana, i to je to. Sad, pošto ja ne znam da kažem jedan njegov video mi je strašno pomogao. Kao svoju pedicu, da moja pedica bude široka i mišićne vezi budu jasni. Zahvaljujem i sam si dopisala malo. Morat ćeš da ponoviš. Zahvaljujem i sam si dopisala malo. Mišićne vezi budu otvoreni, sam si su mi usta otvorenija. I kada su mi usta otvorenija, onda mogu mnogo otvorenije i jasnije da se izrazim. Problem kod toga. Ovaj čovjek nije sposoban da živi, ali saznao sam da on u stvari organizuje te neke swing žurke po gradu. Znači vi ako dođete na našu žurku, mi smo u našem timu, a kažem, mi smo svi jedni. Ovo su demonizovani ljudi u fullu, znači. Kaže, Miroljube, sad ću da vam ispričam nešto što nikad u životu niste čuli. Je rekao, da nisi putovao po svetu i imamo seksualne odnose sa sirenama. Kaže, kako znate? Šta radiš? Miloš, rekao sam ti da si pogrešio broj. Jesi slobodna večera sa 7? Nisam slobodan. Ajde, ti lepo meni pošalji adresu tog kluba, pa ću ti ja pronaći. Saznaćeš, oduševit ćeš se. I šta mislite gdje se nalazi taj klub? U bolesnom obliku situacije. Taj swing klub se nalazi 30 metara odavde. Pazi koji bermudski trougao na autokomandi, znači. Swing klub, kockarnica, Jehovini svedoci. Znači, Sodoma i Gomora. Mi smo malo poranjeni, znači, zato što se klub otvara oko 10 sati, a sad je... nemam sat. Tako da... Ste videli možda ovog čovjeka? Neko da mi izađe u glađu. O tome sam sad razmišljao. Samo ljudi kao, objasni šta radite. Izađe ovaj lik, kao.